брате мой! Jesi mi dobro, brate moj? Idem ja bos, ja sam dobro majdu. Ma šta bola? Znaš ti koga sam te poželio ja? Nije on brat, on se zove Ajdo. Ajdo! Šta je, ispašćem u zub? Ne znam. Ja imam više zuba nego ti. Lijepa nifa, evo. Ja imam više zuba nego ti, vidi. Šta ćeš sad? Pa normalno, ne možeš mi ništa reći. Ajdo! Pa normalno da bježiš. Kaže, ja imam više zuba. Šta je, kaže? Ja imam više zuba. Idem ja. Ispod ti zub. Ne. Kaže, ja nisam došao da se svađam s tobom. Jesi, došao si da se svađaš ovdje i prošao. Vidi stano frizura, ajdo. Da, vidi moje. Moja je bolja. Ružna. Gugujt ružna. Ma ću nije u gosci bolan ružna. Ma ne, ja odem ti baga. Ja ga zavalim jako. Ma šta si ti rekao, bolan? Njegam mame! Ma kome? Njega! U mene je bolja frizura! Njega! Jes! Njegam! U mene je bolja! Mene bolja je ko govno! Ma koga je ko govno? Ko bacan u pizu ko nemam na moja kamali mjako jebe! U mene je bolja, ne možeš mi ništa! Moja je bolja na lagavane! Jako! Lagavane mjako! Razlav! Ne može ti biti bolja od moje! Mama, bolja nebe! Pitaj ga, šta si radio? Ja! Ja imam brkove, ti nemaš brkove! Šta ćeš sad? Kaži, imam i ja! Ja! Nemaš brkove, vidi, ja imam, ti nemaš. Ja! Aha, imaš brkove! On ima brad! U mene je bolja frizura! Moja je bolja! Nije, moja je 15 put, vidi! Nije, nikad neće biti tvoja bolja od moje. Nije bolja, a bolja je tvoja ljubav i moja. Ti imaš najbolju frizuru, ja sam ružan, ja sam najgori. Ti si najbolj, ti imaš najbolju frizuru ovdje, brate moj. U tebe, vidi, u mene nikakva ružna, ja sam ružan, brate moj, lijepi. Vidi kako mi je ružan. Ti imaš frizuru najljepšu na svijetu, bola. Znaš li, brate moj? U tebe frizura, u tebe frizura bolja od moje. Ajdo. Ne. Ja nemam ja nemam dobru frizuru, brate moj. Što hoćeš? Ajdo. Ne pitaj ga, šta si radio ovih dana? Ja ću pisati ovdje. Šta ne ćemo? Ti... Ajde, zna koliko mu ima ljubav. Tri, lutka moja. Ajdo! Ti si najljepše dijete na ovoj planeti. Imaš najbolju frizuru. Da, ali u mene je bolja frizura. Kaži da ću te raditi. Kaži ti nije da ću te raditi. Nije papa tata! Pa gdje, evo! Evo vidiš, piće zelo mili. Šta ću ti napim? Eka pa... Šta to pićeš, ljubav moja? Šta mu pišeš? Šta to radi? Sad pošalj. A što ti je lijepa prezvora? Sad mu reći, šta si mu to napisao? Eka pa... Pa napisao si mi da imam bolju frizuru od tebe. Da.
Ljubim vas, slutke moje lijepe. De, bud malo jastreb. Bud malo jastreb, hajde. Kako nemoj, bud... Kako kleješ? Nami, nami. Šta hoćeš? Naj, pitem. Ne, pa de onda moraš reći Nuniju da ideš pist. Kaži mu čao. Mogu pitać, mogu. Moraš mu reći čao, hajde reći. Hajde, čao, vidimo brate, se. Vidimo se, čao. Čao, brate. Bye, bye. Čao. Čao, i tebi ljubavi crna. Hvala vam. E, nasmijali ste na sao, majke moje. Eto. Ajde, čao. Ajde, ljubim vas. Ćao. Ćao, ljubav. Ćao. Ljubi ga. Te fino. Lutke moje dragi. Ćao. Joj, majko. Ajde.